Pre nego što pređemo na video, glavni sponsor kanala, sajt CDK Offers, ima najnoviju Windows 10 ponudu za vas. Moj kod je i dalje WP25 i on vam kada ga ukucate prilikom kupovine spušta cenu za 25%. Ceo proces kupovine je vrlo jednostavan i siguran pošto plaćate preko PayPala. Bitno je naglasiti da Microsoft sredinom januara ukida Windows 7 podršku i da ovaj operativni sistem više neće dobijati ni najnovije hardverske drajvere. Tako da je prelazak na Windows 10 nešto o čemu bi trebali dobro razmisliti. Cena sa popustom na linkovima u opisu ovog videa je vrlo niska, a ujedno pomažete i mom kanalu indirektno, jer što je više ovakvih sponzora, to sam i ja nezavisniji u svom poslu. Moram da vas upozorim odmah na početku ovog videa. Današnji računar namenjen je veoma strpljivim osobama. Dakle, većina vas koji želite sve odmah i na brzinu sigurno neće imati živaca da se upusti u ovakvu avanturu. Ali ako spadate u retku grupicu ljudi koji su masterovali zanat takozvanog bargain huntinga ili u prevodu lova na najbolje moguće ponude, onda će vam sklapanje ovakvog PC-a biti pravo uživanje. Lov na najbolje moguće ponude nije predviđen za amatere i vaša pitanja gde i kako si našao taj deo uopšte neću ni uzimati u obzir. U osnovi mašina je smeštena na bazu builda od 250 evra za 2020. Dakle, prvo odgledajte taj video, tamo je sve do najsitnijih detalja objašnjeno. Nakon toga krećemo sa modifikacijama. Procesor i njegov box cooler ostaju jer sa prosekom od 50 stepeni pod gaming opterećenjem nema potrebe menjati ga. Nova matična je 40 evra i tu vam dajem zadatak da ovaj rezultat nadmašite. Pokazao sam vam primer B350 polovnjaka za 25 evra, a postoji i opcija takozvane B-robe u domaćim prodavnicama, gde su nedavno u opticaju bile ASRock B350M Pro 4 ploče za 33 evra sa fabričkom garancijom, najverovatnije refabrikovane. Dakle, skrenuo sam vam pažnju, dalje je sve u vašim rukama. Onu fancy memoriju izbacujem napolje i stavljam nešto što se može svrstati i u najbazičniju kategoriju DDR4 modula, Patriot Signature serija sa taktovima od isključivo 2666 MHz i monstruoznom CL19 latencijom. Zašto ovo? Pa zato što dva modula od 4 GB dođu negde oko 35 evra, i to novi u prodavnici. Ovo je inače RAM namenjen office mašinama, ali ušteda je ušteda i pritom imamo i dual channel, što smatram dodatnim izazovom za sve vas. SSD je naravno nogiran jer ova mašina mora imati što jeftiniji mogući drive koji će opet zadovoljiti gaming apetite, dakle 1 TB na hard disku sa cenom od oko 32 evra. Bolje ne može. Kod grafike je jako bitno izabrati model koji neće predstavljati usko grlo za procesor, ali to može da prođe samo kada razumno sklapamo računar. Danas gledamo da uzmemo najmoćnije moguće za najmanji mogući iznos. I evo je, 79 evra za RX 580. Ja imam ovde RX 580, kojim ću vam predstaviti performanse koje sa ovakvom mašinom dobijate, ali moja karta je od drugog proizvođača. Doduše, to je ovde nebitno jer performanse su tu. Kućište je isti onaj MS Fighter od 15 evra sa dodatkom 80 plus bronze sertifikovanog napajanja od 600 W koje u oglasima polovnog lako nađete za minimum 28 evra. Sve ovo izađe tačno 300 evra, a ako ste baš ekstremni master pretrage i uštedite dodatno na procesoru, ploči i memoriji na osnovu saveta koje sam vam dao na početku ovog videa, mogli bi sve ovo objediniti i za 270 do 280 evra u zavisnosti od sreće i brzine. Hajde sada da vidimo kako ova mašina od 300 evra radi. Thank you.
Na kraju, kada se sve sagleda u cjelini, ovo je najmoćnija mašina za 300 evra koju je danas moguće fizički sastaviti koristeći oglase. A što je najvažnije, platforma je aktuelna i sve je nadogradivo. Zen Plus Zen 2 nikakav problem, kvalitetniji i brži DDR4 RAM nikakav problem, NVMe SSD također nikakav problem. Visoke temperature na leto, ponovo nikakav problem. Kućište prihvata 4 ventilatora od 120 mm, dakle skockano do daske i ostavljen prostor za mnogo toga u budućnosti. Ovo je ono što sam vam pričao, definicija pametnog PC buildinga. Ako želite još ovakvog sadržaja, sve što treba da uradite je da podržite moj kanal. To može biti običan subscribe na kanal, zatim imate i opciju učlanjenja koje se plaća i na kraju podijelite ovaj video sa vašim drugarima. Sve ovo doprinosi rastu kanala, a meni olakšava posao u pronalaženju i dobijanju hardvera za ovakva testiranja. Kao i uvek, izbor je samo na vama, a ja sam vam u svakom slučaju zahvalan.